Tačno se vidi da sam dobar deo svog života hranio svinje. Čo druga? Zagorit će mi. Ostalo... Uj, već smrdi. Ja sam uzeo ladno sve što je ostalo od ručka i izmešao u jedan tanjir. Oh my god. Ne, zagorilo mi je. Sam ja bilo šta uspio u životu meni, jesno. Samo da ovo. Hladno ili zagorilo? Da se staviš vrijedno. Gde si bila kad sam bio niko? U životu postoje dve vrste ljudi. Kada ćemo ako da uremo naš rad u Disneyu, tako kao sve. Sada to nije ljudi jedan, brate, krene musical. Kada ćemo to da uremo? Sada. Bio sam mlad, bio sam debeo, bio je dan, bio sam debeo. Ja i hlad, u proseku nismo debeli, ali zato sam ja debeo. Kao nastaje sve normalno. Halo, da, platio sam porez. Videli ste nas, znate šta se dešava. Vreme je da testiram koliko je veći stvarno pametan. Stavit ćemo u sef. Prvo moram naći sef. Čemo staviti u sef i zaboravit ćemo šifru. Napisit ćemo šifru s kečapom na komad sira i onda ćemo dati hlad da pojede. Stvarno? Možda nije tako loša ideja. Pa ne izgleda toliko loše. Pitanje sam da li je ukusno. Moja logika je kao u fazonu, sve neće se izmiješiti u stomak pa kao može u tanjiru. Znaš jako dobro. Trebamo ljudi da otvorimo restoran da god se kuva. Znaš kako postoje Mr. Lee? Treba napravimo Mrs. G. Otvorimo restoran na jedan dan da ti praviš hranu. Ja znam da Veske hoće da uzmemo sef, da bi imamo voda da bude sef onaj nakon što se okreće. Pa da ono što tamo sluša. Taj se okreće, 340 puta 190 puta 240. Uuu, knap će biti. Knapa. Ovo je 30, a moće ako ga stavimo dijagonalno. Onda što ga ovako slajdemo. A možda čak i bolje da odemo u prodavnici, imamo kakvih ima u prodavnici. Da, i ponesemo to. Ponesemo ovdje u prvom da ih gurnemo. Čekaj. Kako si znala? Po videu. Kako si znala? Neeeee, sipao sam ovo. Znala sam nešto smiješ, čim kašljaš, to sam znala. Kako ću prekvat visio, pa nemam tebe da prekvat. Zašto? A smijelo, vrate, ne mogu da verujem. Znaš Dario, da samo nas čeka još jedan ponedeljak do kraja godine. What? Jedan like, jedan atraktivan poen za godinu oblačenje. Sve tvoje stvari. Izgledaš kao kostim za Sunđer Boba s AliExpressa. Update. Dan 20. Evo ga. Brš. A znači mora bude skroz. Je li to problem? Da, viš. Pusti. Daj ko ciglu brzo. Nemoj Dario, uzima ti iz kontejnera. Nemoj Dario. Neće ništa. Eto ti. Koji nam je budžet za sef? Au, par hiljada dinara. Pa nemaš kupi za par hiljada dinara sef? 5-6. Ja sam mislio tipa 200 eura. Si ti normalan. Viš na sve su na šifre. Svi su elektronski. Svi su elektronski. 1500 dinara, ovo je za budžet naš. 40.000. Možemo taj za 40.000? Ne možemo. Mi smo kupili sef, a smo kupili stiropor. Težak je život majstorski. Da si ti me vidio ovako, da li bi ti se ja svidjela? Kao na prvi pogled? Pa je, da, da. Jako se lijepa. Ne da lažeš. Ozbiljno ti lažem, jako se lijepa. Ma ozbilj, kunem ti se, ne bi. Što bi te lagao? Ovo ti je 1,5, 1,4. Vidite se zašto je Goca kupila 10 litara mlijeka, a ne volje da pije mlijeko. Saznat ćete sutra. Pošto je uskoro Božić i sve te zezancije,
Hoćemo malo da nasnijemo klipovo napred, da ne budemo toliko pod stresom. Kad dođe ti neki gusti dani. Dan snijemo dva klipa. Odvrlo, jedan klip nije bio dovoljan. Oh my god. Ajmo kući. Ne, idemo kući. Idemo, a da. Idemo po drugi sef. Ja imam voice activation. Call Saki. Drive forward. Ne slušaj. Oooo! Vidi, ne diram. Tesla, ne diram ništa. Uoooo, ne diram ništa. Autopilot. Ajde! Stani! Dario! Stani! Moram ovako držim prstom ovaj da mogu da vidim čega. Vozi lepo, ajde Dario. Ovo stabilno, kad bi se srce udarili, preživjeli bi. Exigo. Sve za vašu kuću. Nije, promašio sam. Sigurno? Pa ima lokal, sad ne znaš šta piše. Neče random teretana, brate, ono kuće neke. What? Ukoliko vam treba veleprodaja, pritisnite taster 1. Ja, dobar dan, vidio sam na vašem sajtu Sef mehanički sa kombinacijom. Pa sad da vidim da li ima u svim prodavnicama ili u kojoj prodavnici ima da znam da ga pokupim. Kliknite na taj sef. Hvala lijepo, prijatno. Znači mora biti. Tako za ubuduće da znate kad nešto nađete samo tu i vidit ćete ko ima, ko nema. Važi kad budem kupao ponovo sefom da znam. Okej, prijatno. God se ja pričamo koji svi mladi, o Ninja Hornjača. Ja ceo život mislim da pogrešno govorim kako se zove glavni zlikovac. Ja sam svo vreme govorio Šveder. A Saki je ekstremni fan Ninja Hornjača. Sad ćemo da vidimo šta on misli o tome. Kako se zovu zlikovci iz Ninja Hornjača? Pa ima Šveder, Bat i Krang. Kako si rekao, ovaj prvi? Šveder. Zašto ja ceo život govorim Šveder? Ne znam. Šveder, Robust, taki kao lik, ono Šveder stvari teče, razumeš. Zašto ja ceo život govorim Šveder i nisam nikad ispravio? Nisam to da tako govoriš nikad. Aba ništa, jako me sramota, ajde ćeo. Ajde ćeo. God si ištekao mikrofon i nismo skontali za više od pola klipa. To sam skontao tek kad sam seo da montiram. I ovako nema vremena, ja ću snimao dva klipa u jednom danu i... Ovo mi se desi. Prva polovina sve je okej. Samo da imam više od pola. Više od pola nema zvuka. Ništa, drugu polovinu radimo kao story time. Najsmješnije je to što smo pokušavali 15 minuta da otvorimo sef sa radnicima iz prodavnice. I nismo uspjeli. Bili smo u fazonu rešiti ovo kod kuće. Ako ne uspijemo da ga otvorimo sa svim znanjem i šiframa i upustima, kako će ga vesti otvoriti bez ičega? Pre nego što smo se uputili, kuće odlučio se na provjerim da li sam stvarno jedini lik koji zove Šredera Šveder. Zvao sam gocinog brata Boleta i da, ipak sam jedini. Mnogo sam bio uzbuđen zbog sefa, ovo je definitivno jedan od onih dečjih snova koji sam konačno ispunio. Pokušao sam da pratim uputstva koja su došla uz sef. Bio sam maksimalno precizan, pratio sam od riječi do riječi, ali džaba. Došao sam do toga da sam probao sve, čak i u obrnutom smjeru, i ništa mi nije uspjelo. Gota se okušala u istom izazovu, u nadi da će ona možda imati više sreće. Ili je možda problem u meni, jer previše brzo čitam uputstvo. Ona kaže da sam verovatno pola preskočio. Iako nisam. Imala je svoje teorije, te teorije testirala i nije uspjela. Sef je ostao zaključan, polako sam ću početi da gubim strpljenje, da li je moguće da ne mogu da otvorim sef sa toliko jednostavnim instrukcijama. Pokušao sam još jedan krug, džaba, tad je već prošlo više od sat vremena pokušavanja. Čak sam izvao Vesija da mu objasnim da ne mogu ni da ubacim njegov play button, a kamoli da ga zatvorim u sef. Lijepo smo se ismijali i počeo sam već da odustajem. Plan je bio da ga vratim jer izgleda da je pokvaren sef. I ajde da ga vratim u prodavnicu. Goca nije imala isti plan i još je jednom pokušala. Reč po reč, slovo po slovo, cijelo uputstvo, sve je pokušala i ne može. Napolje već pao mrak, ja sam zalegao u sobu i odlučio sam da istražim na YouTube-u sve o sefovima. Shvatio sam da ima raznih vrsta sefova i da se svi otvaraju na malo drugačiji način. Seo sam posljednji put pred sef i probao sam sve što sam naučio na internetu. I onda se ovo desilo.
bio sam u šoku. Nisam mogao skinem osmeh sa lica. I nisam bio jedini koji se iznenadio. Voce odmah žela da čuje kako se to otvara. Posle objašnjavanja ostalo je samo da ubacimo play button i da ga pošaljemo vešću. Smetala nam je polica jer je play button morao stane dijagonalno. I to ne bi mogli da uradimo sa policom na sredini sefa. Rešili smo taj problemčić i vreme je bilo za finalni potez. Da li me sprdaš? Bukvalno ne postoji način da se play button uglavi. Nisam kao da pravim dramu. Stvarno smo pokušavali. Ne možeš da stane. Nismo računali da će vrata da dodaje tih 3-4 cm, jer merili smo play button i stvarno je ono bilo knapa da se uglavi i zbog vrata nismo mogli da ga stavimo. Toliko smo bili prste, smo bili u fazonu, brate, ono, odsećemo ovu ivicu i ubacujemo bez ćoška i ćao, bre. Glavnom, goca je smirila situaciju i odlučila da ona pokuša. Obrni, okreni, guraj, vuci, džaba, neće pa neće. Odustala i ona. Toliko mi je bilo krivo, već smo se toliko namučili. I ono, aj reko, sešću još jednom i uzet ću i krenut ću ga na sve moguće načine i na načine koji mi nisu logični, koji su mi logični. Ja volim inače da rešavam puzzle i moja glavna logika je probaj sve. I na kraju taj najčudniji pristup je uspeo. Nema boje gostja, nego kad uradiš nešto si mislio da nećeš moći uspjeti. Ljudi, uživajte u posljednjim kadrovima vesti ovog play buttona. Koliko je taj čovjek mora da se potrudi, da uloži truda, znoja, krvi, svega da bi dobio taj play button. I sada neki bilmes ga zatvara u sef. Razmišljao sam da bacim ključeve u Dunav, međutim, kad smo se mi ovako već namočili s sefom, a znamo kombinaciju, imamo upustva, kako će vesti to da uradi bez ključeva i bez... Ono, nisam on teo da mu komplikujem još dodatno život. Stavio sam mašnicu na sef i poželeo Vesiću sretne praznike. A za budućnost, mislim da Vesić ima najbolju rečenicu. Ko zna šta će sve zanimljivo desiti.